Dobroveče. Gledate Život priča. I dok gledate ovu emisiju, da li znate gde su vam deca? Da li znate s kim možda razgovaraju? Da li znate o čemu pričaju? Da li znate u kakvom okruženju vam se kreću deca? Primećujete možda neke promene u njihovom adolescentskom ponašanju? Da li znate šta ćete da radite ako deca postanu nesigurna? Da li znate šta ćete da radite ako deca počnu se dokazuju u društvu? I na šta su sve spremni da bi to dokazivanje u društvu uspelo? Evo priče. Jednom sam čekao početak nekog filma ispred Valjevskog doma kulture. Društvo je kasnilo, ja sam stajao sam, ovolicni mali sam bio. I kad se društvo pojavilo, ja sam porastao. Nesigurnost, to je bilo kod mene. Nesigurnost i dokazivanje. Pitam ga, da li je droga u stvari pokušaj, naravno pogrešan, da čovek nađe put da sebe zavoli. Lepo ste to rekli, kaže mi. Upravo to. Sve ono što ti smeta da bi se samo zaljubio, lepo ti droga skocka u obliči pa se zaljubiš u sebe. Ali je toliko lukava da se zaljubiš u stvari u nju i u predstavu koju bi voleo da drugi o tebi imaju. Sve to počelo u Valjevu, sredinom 80-ih. Gledali smo Goli u sedlu, čitali Mi deca s kolodvora zo i umjesto da deluje preventivno, delovalo je potpuno pogrešno. Svi smo se pozaljubljivali u onu klinku. Naravno, krenulo je kao probaću, pametniji sam ja. Počelo je sa travom, vrlo brzo heroin, u krizama alkohol i lekovi. Posle 14 godina, drugiranja i kriza, počeo sam samo da čeznem da nađem mesto gde ću se odmoriti. Život priča, Božidar Dragutinović. Božidar, dobroveče. Dobrodošli. Posle 14 godina drugiranja koje ste imali, neuspešnih pokušaja lečenja, abstinencijalnih kriza, rekli ste mi da ste samo želeli mesto gde ćete se odmoriti. Gde ste našli to mesto? Pa tada, 2004. u decembru mesecu, to mesto je bila Crna Reka. Koliko puta ste pokušali sami da se skinete? Pa bezbroj puta, zaista mnogo. Recimo sad, kad bi pričali o ciframa, sigurno preko 20 puta. Neuspešno. Svakako. Rođeni ste u Valjevu. Valjevu, ja sam rekla na početku da je sve u Valjevu krenulo. Jeste odlazili na klinike u Valjevu koje su bile dostupne u tom vremenu? Da, da, da. Išao sam na neuropsihijatriju u Valjevu. Kako je izgledalo to? Pa, ti doktori su zaista bili dobronamerni ljudi. Pokušavali su pomognu, međutim, to čime bi oni pomogli, meni to nešto nije posebno. Kod mene lično i kod mnogih nije to uspevalo. Mahom su to bili neki lekovi, infuzija i onda desi se da bukvalno po izlasku sa te klinike se naiđe na nekog druga prijatelja, dilera i da se nastavi sa drogiranjem. Je li bilo droge na samoj klinici? Pa, bukvalno da. Bukvalno da. Meni je čak jednom prilikom, dok sam ležao tu na infuziji, diler kroz prozor ubacio paketić jedan heroina i taj koji je bio do mene, zajedno smo bukvalno posle toga otišli u WC i to iskoristili. Kad su mama i tata to saznali? Pa, moji vrlo kasno. Vrlo kasno. Bukvalno 2-3 godine. Možda čak i 2 godine pred odlazak u Crnu Reku. Kako, ovo nije prvi put da slušam da roditelji kasno saznaju. Kako je moguće da roditelj 10, 12, 5, 8 godina ne vidi tolike promene? Vi ste uveliko već zapadali u krize, morali ste da nabavite dozu svaki dan. Kako je moguće da roditelj ne vidi? Pa, malo neće, malo, iskreno da vam kažem, te generacije mojih roditelja, ja sam 71. godište, oni su 45. 50. 46. mi otac, 50. majka, nisu baš bili ni informisani o svemu tom. To je, da kažem, bio baš tabu. Imali smo dva ona kanala, pojave se posle treći i tako dalje. Nije se tome pričalo. Ako bi se nešto desilo, to je bilo ju, verovatno neće mom detetu, sve se skretalo na alkohol, na mladalačku neku zafrkanciju i tako dalje. Tako da roditelji, i zbog neobaveštenosti, a malo verovatno i nisu hteli to ni da prihvate. Pošto ste krali stvari iz kuće, to je klasična narkomanska priča, krali ste majci čekove, zlato, je li primijeti to majka? Pa, moja majka je bila onako vrlo čudna žena, onako optimistična. Sve to primećivala, ali, kažem vam, skretala je to na neku mladost. I, bukvalno, nisam jedino ja dete koje je to radilo svojoj majci. Neko je radio da izvede devojku, neko je radio zbog droge i tako dalje.
Ali ona je nekako to vrlo, vrlo čudno. Čak me i viđala, mislim, kad izvučem neko zlato ili neki ček, vidi, okrene glavu na drugu stranu, nek se ja lepo provedem i to je to. Jeste krivili svoje roditelje zbog toga? Pa... U neki moment. Jeste ih krivili? Pa što mi niste pomogli? Zašto ste se pravili da ne vidite? U tim momentima nemoći. Kada krene kriza i kad bih ja proradi sve savest, to jest pa bih ja pokušavao da se lečim, onda sam, recimo, umeo da ih krivim, onako, sad s manje ili više opravdanih razloga, ali bilo je zaista toga. Jednom sam kući krizirao i majka je otišla na neku eskurziju i onda sam ja kao napao, eto, kakvog si me ostavila. U stvari da bih našao samo neki, kako bih rekao, način ili motiv da se opravdam. A kad ste vi sebi verbalizovali da ste narkoman, da ste ovisnik? Pa, jel verbalizuje to čovek sebi? Pa... S tim prvim krizama, jednom sam, išli smo na neki, družili smo se na nekom bilijaru i tako dalje, ja sam se osjećao slabo, kao neki grip. To je prva kriza, jel? Da. Kako izgleda? Pa kao nekakav grip, nekakva malaksalost i ja kad sam izašao napolje i uzeo to što sam uzeo tada heroin, rekao sam, pošto ja ovo ne bi radio non stop, vidim da mi je dobro. I onda sam već počeo nekako da shvatam da ja bez toga ne mogu, ali to je tad bilo i dostupno. Nisu to bili ni neki novci u pitanju tad, u to vreme. I već sam počeo da kapiram da postajem zavisan od svega toga. I onda se to pretvorilo da dan ne možete da počnete. Ste postali disfunkcionalni skroz? U potpunosti. Znači, ono što sad, oni koji znaju, koji su to radili, nikako da ostavimo za ujutru. Nego sve mi to lepo potrošimo, šta se ima na meniju. I onda ujutru već počinje ta frka. Ljudi koji to prodaju, oni spavaju do kasno popodne i onda juri njih, juri novce, snalazi se od prijatelja po zemlju, nekih tamo baka, deka, komšija, uzimaju od dilera pa njima dugu i vraćaju dugove i tako. I tako ste živjeli 14 godina? Da, puni 14 godina. O krizi i svom putu izlečenja u Udruženju građana za borbu protiv narkomanije i ostalih vidova zavisnosti i preobraženje, za život priča govori Toma. Kriza je jedno stanje koje gde apsolutno više nemaš kontrolu nad svojim telom. Ni nad mozgom i nad telom. Znači, propratne situacije su znači, drhtavica, malaksalost, znači, sve ono što je baš loše za organizam. I o čemu razmišljaš? U tom trenutku čovek, ja sam razmišljao znači, samo kako da smislim neku kombinaciju, da postignem da se ponovo sredim. Iz porodice sam koja onako dobrostojeća i nisam u početku nisam imao da kažeš tu neki problema da se snaći se oko ovog, oko onog. Ali vremenom se ispucavaju karte i na kraju se dolazi do toga da se događaju prevare, laži, pokušaj krađa, ne znam, ono baš skoro maltene sve najgore. Kad već ogrezneš u tome, onda kreće to baš, znači, ludilo narkomansko, koje baš je, ono, teško za život, baš. Koliko si dugo čistač? Ja mislim da ima preko 2 godine. Sorry, više. Ja mogu sad da kažem, mene poslednji put ovde kad sam došao, znači, povuklo me to da sam dobio neki... kako se to kaže, status pobegulje. I onda sam rešio da taj status da ga skinem s dnevnog reda, da ne budem više pobegulja i da budem s ljudima dokle god ne dobijem blagoslov i od mog duhovnika oca Dejana i od duhovnika oca Božidara. To je to. Veruješ u sebe? Da. U svoju snagu. Da. Ali ne u smislu da ja sad tu sebe nešto veličam kao čoveka, nego jednostavno da kroz Boga i Svetog Duha i Isusa Hrista mogu jedino tako mogu da jačam sebe. To je moj doživljaj. Ne samo moj doživljaj, nego to je onako kako se ja poslednje vreme osjećam i to je ono što me iz dana u dan pokreće. Vi ste Božidare se izlečili u Crnoj Reci. Crna Reka je došla u fokus javnosti nakon snimka koji se pojavio, to je bilo 2009. godine, je li tako? Da, 2009. maj mjesec.
Da, se pojavio snimak na kome se jedan štićenik batina nekim ašovom ili nekom lopotom. Štićenika je tu kao sveštenik, otac Branislav Peranović. On je trenutno na izdržavanju zatvorske kazne. U trajanju od koliko? 20 godina. 20 godina je dobio, zato što je ubio u stvari jednog štićenika, odnosno umro je od posljedica batina u Crnoj Reci. Taj čovek koga je otac Peranović ubio je bio vaš prijatelj. Da. To je Nebojša Zarubac, on je iz Valjeva. Iz tog perioda dok sam se ja drogirao i dok sam boravio u Valjevu, tu do 2004. godine smo se družili. Znali smo se, baš dobro smo se poznavali, provodili vreme zajedno. Ja sam posle otišao, on je ostao i eto 2012. i on otišao na lečenje, ali ne u Crnu Reku, nego tamo obronci planine Cer, selo Jadranska Lešnica, gde se to i desilo. Je li vas tukao otac Peranović na rehabilitaciji? Vas? Ja sam Branislavom, otcem Branislavom nisam imao zaista ni jedan jedini problem. Znači, nije ni povisio to na mene. Bilo je u nekim razgovorima da se nešto požuri ili tako nešto, ali ni on, ni bilo ko od tih momaka koji su tada bili stariji od mene, bilo nas je samo osmorica. Kad sam ja došao, kao osmi, niko nikada, zaista ni najmanji problem nisam imao. Kako je to izgledalo tamo kad ste došli? Kako je izgledala Crna Reka? Pa, to je bilo onako tek u izgradnji, vrlo oskudno, vrlo siromašno. Jeli smo bukvalno u februaru mesecu pred slavu, pošto porodična slava oca Branislava, sveštenika Branislava je Sveti Simeon Bogoprimac, to je u februaru mesecu. Mi smo jeli na terasi gde je bilo minus 18 stepeni, recimo. Spavali smo u prostorijama koje nisu bile završene, ali meni to ništa nije smetalo zaista. Ja sam se, upravo kao što smo na početku rekli, tu osjećao sigurno, odmorio sam se i video da taj život ima smisla. A šta vam se dopalo tamo? Pa taj mir... Vi ste Božedare, valjevski bendovi, svirao ste rock'n'roll, bilo je vreme panka, film Goli u sedlu, rekli ste, gledali ste. Znači, šta se vama dopalo u manastirskoj atmosferi? Šta je to? Pa od sve te euforije koja je bila u gradu i u tom mom društvu, tada dopao mi se mir. I dopao mi se taj neki kontinuitet. Sve što se radilo imalo je nekoga smisla. Znači, ako sad, kao što sam pre radio, odem u grad, pa ne znam, moram nešto da uradim da bi mi bilo dobro, u ovom slučaju nisam morao da uradim ništa, bilo bi mi je dobro. Što bi momci koji su dolazili u centar pa družili se tu sa monasima, kažu trip za dž. Znači, bukvalno ništa, nešto posebno se nisi iscimao, a jednostavno lepo ti je, dobro ti je, osjećaš se kao čovek. Taj snimak gde se vidi kako se bije taj štićenik Crne Reke 2009. godine izašao. Međutim, to je u Crne Reci počelo ranije. Da, da, ranije. Kada? Pa možda tamo 2006. sitna neka primjena, vrlo, vrlo sitna neka primjena te sile, da bi posle već 7. 8. to uzelo maha. Crna Reka je li bilo pod pokroviteljstvom crkve? Da, da. Je crkva znala da otac Peranović tuče štićenike pod nekim alibijem, ne bijem ja, Bog bije? Je znala to crkva? Pa za tu baš tačno, ne bijem ja, Bog bije, to ne bi sad znao da kažem, ali on je pričao sa svojim tadašnjim episkopom Vladikom Artemijem i prenosio mu je te događaje. Spominjao je to čak i na televiziji, mislim da je to bilo i na RTS-ovim emisijama, da je gostao u to vreme. Sada, da li su oni imali percepciju toga da je to, kao što ste sami rekli, manja ili veća sila, to ne znam, ali znam da je to pominjao i bili su upoznati sa tim detaljima. Jeste li pokušali da kažete ocu Peranoviću, ne možeš tući ljude, neće na dobro izaći, ne možeš to da radiš sa ljudima? Jeste pokušali vi to? Verujte mi, jesmo, krenuli bi, odustali bi. Što? Ali i, pa, ne znam kako da vam kažem, čudno je to sve objasniti, neobjašnjivo je. Imaš u nekog čoveka poverenje i skapiraš to što on radi, da je to ispravno. I tako se i odnosi prema tome. Videli smo da to neće izaći na dobro, čak i sam je umeo da spomene ovo neće biti dobro. Govorio je to? Da, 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 vrlo često. U tim našim, da kažem, kada bi ja razgovarao sa njim ili uži taj krug momaka koji je mogao na tu temu, on je onako nama svima bio zaista i uzor i zaista smo ga poštovali i voleli. Je li njegova mantija činila to da vi poverujete da je to ipak dobro što on primenjuje silu? Je li imala mantija udela u tome? Šta mislite, sad s ove distance? U prvom momentu da. Ste bežali nekada, Dante? Ne. Jeste imali poriv da bežite? Ne. Mene je čak zbog... Ja sam prestao da pušim,
pa sam onda tamo iza nekog ćoška zapalio cigaru i Branislav me je video i bukvalno je hteo da mi istere, nisam hteo da ode. Znao sam da ću sigurno na ulici završiti vrlo brzo. Jeste mislili da ćete umreti ako odete odande? Da, da. Sve je vodilo ka tome. Krize su bile užasno teške, količine koje sam koristio, ja ne znam kako me Bog toga spasao, nisam intravenozno nikada uzimao heroin, ali na sve druge načine da. I heroin, i gomile lekova, i alkohol, i pilo i tuča, i svega i svačega. Zasigurno sam znao da ću završiti vrlo brzo, mislim, neslavno završiti. A u Crnoj Reci koliko je trajala prva kriza? Pa jedno tri nedelje. Jaka, baš jaka kriza. Šta radite tri nedelje fizičke krize? Ja sam gledao samo što više fizički da radim, da se trošim, da bi to nekako prošlo. Jeste spoznali moment, ja sam se skinuo, ja sam čist. Jel postoji spoznaje tog momenta? Da. To kad je se desilo i kada sam osetio da mogu da, kao što je i Tomas ovde spomenuo, da ne može da se vlada sobom, kad sam osetio da počinem da vlada sobom, to je bilo za mene otkriće. I ja sam čak u jednom momentu i rekao svešteniku Branislavu, nemoj mi zameriti jer ja zaista sad straight ne znam kakav ću biti. Upoznat ćemo se verovatno. Jer stvarno to svoje stanje nisam baš razaznavao to kad sam straight da kažem sad ću biti ovakav ili onakav. Bazično nešto nisam posebno loš, ali ne znam. Nisam znao zaista kako ću. Znači praktično 2005. godine možemo da kažemo da ste se... Jeste, tamo nije januar, februar. U stvari februar, mart. Da ste se skinuli. I ne odlazite vi u Valjevo nazad, nego ostajete tu. Pa, u tim našim razgovorima, kako se naše to druženje, da kažem, i on mi je bio i duhovnik u tom periodu, intenziviralo, u jednom momentu smo pričali na tu temu da ostane, da mu pomognem, jer centar počinje zaista se širi. Od nas 8, 20, pa 40, pojavlja se ta porodica iz Loznice koja nam nudi to jedno imanje i na molbu, a iskreno da vam kažem, i video sam da to ima smisla, ostao sam tu da pripomažem za početak svešteniku Branislavu, posle došao je sveštenik Dejan Jakovljević i napravili smo bili lepu ekipu i to je mnogo lepo funkcionisalo. I onda ste se razišli vi sa sveštenikom Branislavom, je li tako? Mi smo, ta odelenja su i dalje bila pod njegovom upravom, ali 2010. godine, negde u oktobru, smo se razišli i, kako bih rekao, upravno i on je prešao u eparhiju Šabačku, mi smo ostali u eparhiju Raško-Prizrenskoj, vratili se iz tih lozničkih odelenja u Crnu Reku. A kako ste se razišli vas dvojice? Pa, nije baš bilo onako, kako bih rekao, slavno i kako bi trebali da se razidemo. I odlazite gde? U Crnu Reku. Sa 45 momaka smo se vratili u Crnu Reku. 2012. godine se desilo ubistvo tog štićenika, vašeg prijatelja. Gde vas je sačekala ta vest? Ja sam tada bio u Đenovićima na odmoru. Otišao sam na poziv jednog prijatelja tamo i boravio sam par dana i ujutru rano me je pozvao bivši štićenik, ali više smo bili prijatelji iz Šapca. I kaže, desilo se to i to. Ja tog momenta upalim auto i odem na benzinsku pumpu kada ono čitav ovako jedna ogromna, ono gde se novine slažu, vidi se Branislavljeva slika i da je se desilo to ubistvo u avgustu. Ja mislim da je bio avgust mjesec. Moram da vas pitam, bez obzira što ste se razišli sa Branislavom i što, kako kažete, niste učestvovali u fizičkom kažnjavanju štićenika, mada ste bili svedok, iz tog rakursa da vas pitam, je li vas grizla savest? Vrlo često. I zbog svega toga što se dešavalo, i zbog toga što se desilo njemu, teško je zaista o tome pričati. Iskreno vam kažem. Jer bilo je tu momenata kada smo to gledali, a mogli da kažemo da se stane, čak jednom je i bilo, jedan odvažni momak ga je uhvatio za ruku, bio. Nije baš zgodno, verujte. Krivo mi je bilo što to nisam sprečio, jer posle tog događaja meni je teško bilo doći u Valjevo. Mnogi su na nesreću mislili da sam i ja u tome učestvovao, iako sam bio 500-600 km daleko od svega toga, gde je Crna Gora, gde je Jadranska Lešnica i tako dalje. On je čak zbog mene i došao u Crnu Reku, ali nije znao da to sad ima Crna Reka nekoliko tih svojih centara. Onda sam imao jednu prepisku sa njegovom sestrom i to mi je mnogo pomoglo. Nije me okrivila, čak mi je rekla da zna da nema veze sa time i tako. I to mi je mnogo pomoglo. Važno vam je to da dobijete taj neki kao oprost, jel? Izuzetno, izuzetno, da. To mi je mnogo značilo. Još jedan momak koji su se skinuli sa droge u Crnoj Reci, a sada zajedno sa Božidarom radi na rehabilitaciji zavisnika u Preobraženju, je Denis. Nekako sam već počeo da starim u svemu tome. Znači, bio sam
jedan dan u krizi, šest dana drogiran. Onda se sve okrenulo. Onda sam bio jedan dan drogiran, a šest dana u krizi. I onda to bilo se svelo se samo na neku muku i... U principu ostao sam sam, znaš. Više nisam imao nikog, jednostavno sam ostao sam, bukvalno na ulici i... Nije bila bitna Crna Reka, nije bila bitna, znači ništa. Bukvalno da sam imao nekog na selu, ja bi tamo otišao i isto bi otprilike rešio tako neki problem. Taj problem, trebalo mi je samo da odem iz... da se sklonim od sistema celog. Znači da se sklonim od svega što me okružuje. Jer mislim da je upravo u tome problem. Da to postane neki deo navike i da se tu bukvalno nešto... to, kad se tone sve dublje i dublje, da to bude kao to je nešto što mora. Zdrav čovjek ima to u sebi. Mislim da zdrav čovjek tako živi danas, a kamoli ljudi koji su u problemu bilo koje vrste bolesti zavisnosti. I samo mi je trebalo da se sklonim. Znači, ja sam došao u Crnu Reku i nisu mi trebali ni lekovi, ništa. Znači, samo sam... Tu sam u stvari nekako upoznao sebe, znaš. Kad sam počeo da radim, onda sam video da u stvari sam vredan, da sam neko sasvim drugi, znaš, da uopšte nisam taj. Što ovo gledaju ljudi koji nisu došli, imam ja samo jedan savjet, dođite. Znači, ti moraš da, kaže, kucaj, otvorit će ti se. Znači, ti moraš prvi korak da napraviš da bi ti neko pomogao. Ne mogu ja da ti dohvatim ruku ako ti tvoju nisi pružio. To je ta neka, da kažem, dužina koja mi je potrebna da te uvatim. Ne mene, nego svi smo tu, mi smo svi tu. Znači, čovjek koji je došao juče, on teži ka tome da pomogne one koji će dođe sutra, prekosutra. Da li će Bog da ti da sutra priliku da rešiš ovo? Ja ne znaš da li će da se probudiš ujutro. Ja sam imao hrpu druga, ja sam imao najbolje druga koji je svaki dan uzimao istu dozu. I sutra dan je uzao potpuno istu dozu koju je juče uzao. I nije se probudio. I šta mislite, neće se to meni dogoditi? Pa svo vreme sam to mislio. Kao što sam mislio da se neću navući, kao što sam mislio da neću početi da kradem, da lažem zbog svega toga. Malo smo mi, eto, nisam mnogo nešto ni mator, tu sad će skoro 50 godina, ali nekako smo imali neki fazon, nije se baš mnogo lagalo kao danas i tako dalje, ali ono u što sam ja ogrezao, bilo je strašno, mislim, laži, da te gledam u oči, da ću da nešto ti uzmem. Ja sam radio sa ocem Molera i pa sam odlazio u neke kuće, pa mi se tu dešavalo svašta. Pogledam slučajno novčanik, pa hoću, neću, što mi je nekad bilo nezamislivo, recimo. Ne da pogledam taj novčanik, nego me nije zanimao. Ali u tim frkama, kada je počinjala kriza, svašta mi je padalo na pamet. Jeste li imali trenutke da mislite o sebi da ste loši? Da ne valjate? Svakako. Ispričajte mi to. Kako se nosite sa tim? Koji je to osjećaj ja sam loš? Onog momenta kada si, da kažem, urađen, kada si pod dejstvom svega i svačega, nešto ti to i posebno ne pada. Kreću posle probuđenje to svesti. Čovjek stvarno počinje da razmišlja onome čoveče šta uradih, što slagah, što ukradoh. Mnogo to boli. Mnogo boli i to spoznaje da si loš, tako te uruši kao nijedna kriza. Osjećaš se potpuno istrošeno, neupotrebljivo. Prevariš, recimo, ne prevariš... fizički devojku, nego je slažeš, ukradeš joj iz torbe nešto, posle pola sata treba se vratiš u tu kuću i tako da. I kako vi živite s tim osjećajem, ja sam loš, ja ne valjam, nisam dobra osoba? Kako, užas, užas. To je takav teret da te bukvalno sabije, što bi rekli ljudi, u crnu zemlju. A zaista je tako. I još posle, kada sam u Crnoj Reci i provalio šta je to greh i čemu to vodi, to je bilo strašno. Ja sam bio u takvom očajanju da sam, nisam... Čak mogo ni tad svešteniku Branislavu da objasnim do koje mere. Pa sam odlazio u Crnu Reku, razgovarao sam o nasima koji su me bodrili. Odjednom samo došao si, misliš super, tu je kraj, sve sam ja to sad skapirao, sve ja to znam. Kad pročitaš neku knjigu, skapiraš da je to mnogo, mnogo gore. I onda opet sve to kreće. Naravno, i kroz onu abstinencijalnu krizu pojavlja se i depresija i tako dalje. Baš je bilo nezgodno. Je li teško da se suočimo sa tim kakvi smo u stvari? Mnogo teško. I tu negde i kreće ta, kako bih rekao, to mešetarenje sa drogom, da ti malo popravi sredi tu sliku o sebi. Kada se fizički skine neko sa heroina, govorim u smislu, prođe fizička kriza koja, svi vi koji ste to prošli, kažete da je izuzetno i teško i naporno. Kada prođe fizička kriza, šta tera na povratništvo? Šta je to? Jel možete mi pokažete gdje se to nalazi? Kako se to zove da vas tera da ponovo to uradite? Onaj događaj ili ona impresija koja se desi sa uzimanjem je nešto što je zaista
dosta čudno i nije uobičajeno, mislim. Jake su to događaj, kako bih rekao, sa doživljajem. I onda stepen taj žudnje za time ne prestaje. Ti bi opet da ti bude tako super. Iako znaš da će već sutra sve to da se kao balon ispumpa i ti ćeš opet sutra da juriš. I, znači, taj krug nikako da se prekine. Da pukne jednom, da se ta linija ima svoj početak i kraj. Ono se vrti. Ja sam nekada, verujte mi, imao taj trip da, recimo, budem straight 4-5 dana namerno da bi mi bilo bolje kad uzmem. To je totalni idiotizam. Da. Ali tako je kako je. Je li ostane posle fizičke krize ovako rupa u grudima? Neverovatno. To je i najveći problem nanovog uzimanja, to je recidiva. Jer čovek je samo prestao da se drogira, nije život promenio. I onda ta rupa nečime mora da se popuni. Najčešće poznatim metodama, što bi sad neko istraživao kad zna šta će da mu se desi posle jednog telefonskog poziva. Znači, suštinski je potrebno naći nešto drugo, osim heroine i bilo koje droge, što će da popuni tu rupu. Jeste. Pa je li to onda neko preobraženje? Baš to. Baš upravo to. Kao novorođenče, bukvalno. Vidiš ono što je Denis rekao, koliko sam vredan. Vidim u stvari, ne koliko vredim sad u očima drugih, nego koliko sam zadovoljen sobom. Ja lično zadovoljen sobom. E, to je vrh. Jer to način, to preobraženje koje doživljavate da rupu popunite nečim drugim, a ne drogom, je li to moment kada počinjete da volite sebe? Baš to. Ali sebe na pravog načina i pravoga sebe. Jedan dan u udruženju građana za borbu protiv narkomanije i ostalih vidova zavisnosti i preobraženje izgleda ovako. Rano se ovde noć preobrazi u dan. Kada u 6:30 zazvoni zvono koje je poziv na ustajanje, neki su već budni i na nogama. Valjalo je naložiti šporet na kome će se skuvati jutarnji čaj ili kafa i kasnije pristaviti ručak. Kada napuste postelje i sobe, sve iza njih mora ostati uredno i zategnuto. Nije baš da vlada vojnička disciplina, ali red i higijena moraju da se održavaju. Ubrzo nakon ustajanja, zvono poziva na doručak koji može da počne tek kada se očita molitva. A posle toga počinje radni dan. Jesen je, kažu, vreme kada ima najviše posla i to im svima prija. Jedni odlaze u kuhinju da pospreme sudove i skuvaju ručak, drugi izvode ovce i kravu na ispašu. Treba očistiti štalu i nahraniti Rokija, koji nestrpljivo čeka svoj doručak. Dolazi komšija sa traktorom i jedna grupa odlazi u polje da bere kukuruz. Sa nekoliko hektara imanja, kada je rod dobar, trebalo bi da potraje zaliha tokom cele zime. Uveliko se spremaju i drva, jer zima na ceru, čak i kad je veoma blaga, nije nimalo prijatna bez dobrog grejanja. U preobraženju nema vremena za besposličarenje. U radu koji predstavlja glavni vid terapije, vreme brže prolazi. Okupirano je telo, ali i misli, jednostavno se nema kad skrenuti s puta. Uskoro je vreme ručku na koji ponovo poziva zvonce koje sve okuplja u trpezariji. I opet molitva, pa obrok, posle koga sledi vreme odmora. Poneko uzima knjigu i odlazi u dnevni boravak da čita uglavnom Sveto pismo, Evanđelja, o kojima u večernjim satima, kada se umorni svi ponovo skupe, živo raspravljaju. Nekoliko momaka na platovu ispred kući igra košarku, dok su se dvojica osamili i sedeći naslonjeni na zid, koji greje prijatno miholjsko sunce, živo diskutuju. I popodne se nastavlja sa poslovima, sve do večere. Zvonce ponovo označava da je vreme za molitvu i obrok. I kada sunce padne za brda, s one strane Drine, okupljaju se u dnevnom boravku gde gledaju televiziju, smeju se i šale, ali vode i ozbiljne razgovore. Probleme, sumnje, nedoumice rešavaju u razgovoru sa svojim duhovnicima Božidarom i sveštenikom ocem Dejanom. A kada se povuku u sobe, da se odmore do sutrašnjeg, novog radnog dana, neretko se iza zatvorenih vrata čuje glasan, zdrav smeh. I zato, kada bi neupućeni putnik, namernik, proveo dan na ovom imanju sa ovim momcima, ne znajući kroz kakva su životna iskušenja prošli, teško da bi mogao da nasluti da je ovo zajednica za lečenje od zavisnosti.
Govorili smo o toj rupi koja ostaje nakon fizičke krize, da ostane ta neka rupa koja uglavnom onda, ako su ljudi povratnici, popune heroinom ili nekim drugim drogama. Ono što me je posebno zanimalo i kad smo se upoznali, sad ću vas moliti da probate to da mi objasnite. Rekli ste mi, molitva je jedna zamena za sve muke koje te nađu u abstinencijalnoj krizi. Jako mi je to važno da razumem i da mi pojasnite. Kako molitva popuni tu rupu? Pa, po onim mojim navikama koje sam ja pre imao, znači počinje kriza, dobiješ neke lekove i tako dalje, nije to nešto baš imalo nekog smisla. Dolaskom u Crnu reku sam video da postoji nešto kao molitva. Znači, ne ono sada mi kukamo i molimo od Boga, on je nama sve dao, nego što smo mi to usput pogubili što od tih darova. Ja sam osjetio odjednom, meni počinje da biva bolje. I onda nisam otvarao fioku, uzimao lekove, nego sam uzimao molitvenik. Zid jedan ovako nas je delio od kapele. Vrlo često tu ulazili, čitali molitve. Bila su baš obimna bogosluženja tad. I na 700-800 metara od nas je bio manastir, gde smo bukvalno ono nedeljom hrlili tamo da popričamo i sa monasima. I tu su bile mošti Svetog Petra Koriškog. I sva muka koja je nastajala, bilo je meni teško, zamerao sam ja što i tom vremenu i zimi onoj koja je bila, teške su tamo zime, težak je uopšte život u Crnoj reci, odjednom su nestajali kada bih prvi put Boga zamolio da mi u tome pomogne. Jer možete mi pojasniti ovo, kako je to moguće? Nija toga nisam baš, niti mi je jasno, niti sam baš toga, ali sam postao toga svestan. Dešavalo se, što bi rekli, da i ne šljaka, ali se strpiš malo pa... Shvatio sam da je strpljenje i dugo trpljenje nešto što je dobro, a pre je to bilo smešno. Što bih ja sad stajao u redu za obićiću ili gurnuću ili ću preko veze nešto uraditi. I onda se kao osjećam super, završio sam posao. Ne, nego strpljen, što kaže naš narod, spašen, i ja vidim opet šljaka. I onda svaki put tako i tako i tako, da bi onda... A kad ne šljaka, vi budete ljuti na Boga ili kako? Pa ne, nego se strpim. Što mi pre nije palo na pamet. A gde nađete taj izvor strpljenja? To me zanima. Šta vam tu molite dva? Da, koja je to kombinacija reči koje vi izgovarate da vi posle 14 godina života koji vas je sigurno u smrt vodio, da vi nađete jedan drugi put i kažete da mi bogobojažljivost mi daje sigurnu luku? Probajte da mi objasnite to. Nekada su to bile pročitane molite. Jednom sam bio, bilo mi je teško, iskreno da vam kažem, borio sam sa time da napustim centar. Ne, mislim u tom periodu početka, nego posle kraja, već 2014-15. godine. I otišao sam kod moštiju Svetog Petra Koriškog i rekao, ja ti ništa za uzvrat ne mogu ponuditi, ja ti mi pomozi. Ja izašao, kao da sam se okupao, kao da sam se probudio, vidim bolje mi. A zaista sam tako rekao. Niti sam se ja nešto sad čitao iz knjige, molio se ovako, nego prosto iz srca. Bog to i traži, da mu se predamo srcem, a ne sad nekim tamo, ne znam, pametnim rečima ili ovim ili onim. Uglavnom, to što vi hoćete da čujete, ne znam kako da vam objasnim rečima, uglavnom, sve ono što sam ja radio nije imalo nikakvog efekta ni smisla do ovoga što se desilo. Znači da sam tu neku bogobojažljivost stekao, ne plašeći se Boga da se krijem ja od njega, nego bilo mi je ružno da uradim nešto loše, prosto i da ga, što kaže, svakim svojim grehom ponovo Boga na nebesima razapinjemo. E, to nisam hteo više da radim. I grešim ja i dan danas. I gore gluposti možda pravim nego pre. Ali se stidim toga, zaista. Koja je konekcija između ponovnog razapinjanja Boga na nebesima, između vaskrslog Hrista i bolesti zavisnosti? Koja je konekcija? Pa znate kako, ja, ono kako ja razmišljam o tome, svakom čoveku koji je u nevolji, ima ta jedna priča koja je istinita. Jedan dečkić u Moskvi sa svojih 14 godina pada na stepenište od podzemne železnice, minus neverovatan, i on počinje da osjeća da smrt dolazi. Znači, gubi svest i u jednom momentu je rekao, Bože, zašto si me ostavio? I tog momenta se Bog javio i rekao, da sam te ostavio, ne bi sada ni ovde bio. I onda ima ta jedna freska koja je možda i najnovija u pravoslavlju. Bog nosi raslabljenog jednog dečka, ali upečatljiv je moment, vide se farmerke. Znači, to nije pre 100 godina. Farmerke se koriste kako se koriste. E, to se i meni desilo. Bukvalno sam osjećao da nestajem, da se gubim. A nisam kapirao ni da je tad Bog sa mnom, samo što sam ja bežao od njega. Nisam, šta to mene interesa da ja tamo
ne znam, da postim ili ovo, što se po meni ne može reći nikako. Ali tako je. Prosto neobjašnjivo. Jel vam, kažete, razgovarajte sa monasima, sa duhovnicima. Da li ispovest daje šansu da poverujete da je moguće, da budete ispravni, da budete dobri i da, pa da volite sebe? Baš tako. Kaže se, ko ne spozna sebe, neće ni Boga spoznati. Ja sebe dovoljno zaista nisam. Ne kaže ima vremena, nego nisam. Trudit ću se da to bude sve bolje i bolje. Ali nije ispovest neki sad psihološki moment gdje se ti, ne znamo, lakšaš nešto što si ispričao. Nego zaista taj stepen odnosa prema grehu, da to ne valja, svi mi to znamo. Jednostavno, to što ne valja, čovjek polako prestaje da radi i što je najbitnije, za to se i pokaje. I ako se iskreno pokaješ, onda ti Bog da snage da ne činiš ponovo greh. Ako heroin ostavlja rupu, praktično na telu možete da pokažete da je ta rupa negde koja obuhvata grudnu kost, gde je molitva u telu? Pa iza te grudne kosti u srcu. I momci su se nekada pomagali jednom našem prijatelju monahu, ocu Arseniju, koji je i napisao knjigu Bog i rock'n'roll, i on je to njima pričao, toj molitvi, oni dođu od ozgo, pa nama ispričaju, pa se mi tu... I jednostavno, stvarno, zaista shvatiš da to što ste rekli iza te grudne kosti, da ta praznina počinje se puni, da počinje da dišaš punim plućima i da ti je lepo. Ja opet se ponavljam, bilo je i kad nije lepo. Kad posle 15 minuta liturgije ne da bi izašao napolje, nego bi proleteo kroz onaj krov gore, smor, onaj tamo šta mi više tu 100 puta jedno te isto. Zar smo toliko ludi, znate? Ali vidiš da tu nešto onda nije u redu, pa se vratiš, pa ti je krivo što nisi bio tamo i tako. Duško Knežević se skinuo pre 7 godina. Ostao je u preobraženju da pomože Božidaru i ocu Dejanu u rehabilitaciji ostalih štićenika. Pa sticam okolnosti, taj moj jedan prijatelj koji imao svoju zajednicu ovaj u Sarajevu, kod kojeg sam isto bio, našao me na internetu ovu zajednicu i rekao jednostavno, što ne pokušaju ovdje. Tada je to bila klasična pravoslavna vjerska zajednica. Ja sam jednostavno sam se brekao, mada sam tada stvarno bio odlučio da moram nešto raditi sa sobom, jer baš sam bio dobro zaglibio. Ja sam svoj problem riješio prije nekih 7 godina. Bio sam na nekoj terapiji 4-5 godina i dobro se sjećam, mada ja nikad nisam bio opterećen sada kolika će ta moja terapija da traje. Jednostavno upustio sam se i pustio sam da to ide svojim tokom. Jedan dan samo je, ne znam, neko od drugara rekao, trebate otac Dejan i Bože, otišao sam dole i onda u razgovor sa njima rekli su mi da je to moje završeno jednostavno i da sada mogu da radim ono što god hoću. Mogu odmah otići kući, pa se opet vratiti ili jednostavno da živimo zajedno pa da se što u pravoslavnom žargonu znači da zajedno spašavamo. Prvo sam osjetio jednu veliku ushišćenost i jednu veliku radost. Osjetio sam malo i neku zbunjenost. Osjetio sam i veliku, veliku sreću. Jednostavno, po prvi put sam osjetio da sam uradio neku pravu stvar. I ta njihova konstatacija jednostavno došla mi je kao neka velika, velika nagrada. I taj moj boravak tu sam uvijek gledao kao neki veliki kapital, kao, evo sad da parafraziram, kao da imam na banci velike, velike pare i koje ne pada mi na pamet da dignem, ma ono što kaže, 1 euro od nekih miliona. Jednostavno imao sam osjećaj ako uzmem taj 1 euro, da će to opet sve otići, ono što kaže, bez traga. I to sam tako ljubomorno čuvao, ali još više šta me ono galno što se kaže, eto što sam ostavio neki fin trag tim mojim nekim boravkom i što sam dobio ponudu od Bože i od oca Dejana da mogu doći uvijek. Bože mi je čak predložio, idi kući, šta ćeš tamo, šta ćeš više tamo, prošlo si sve u životu, pa dođeš malo opet ovdje kod nas. I ja sam to jednostavno tako prihvatio i to naše druženje već traje 7 godina. Ja stvarno mislim da nemam više nikakav problem sa tim psihoaktivnim substancama, ali došao sam u neki period života gdje stvarno na toj relaciji Sarajevo, ovaj centar, našao sam taj neki svoj mir i neki smisao.
Svi pričate isto u stvari. Našao sam mir, našao sam smisao, svi praktično isto pričate. Kažete mi je Preobraženje kao udruženje građana. Je li to pod patronatom crkve? Ne. Mi smo to, sticajem okolnosti, morali napustiti Crnu Reku 2017. godine. Tamo negde mart-april smo došli tu u Dvorsku. I onda smo nekolicina bivši štićenika, otac Dejan kao prijatelj, znači tu i par ljudi, komšija ta i još nekolicina momaka koji su i u centru i van centra sada, napravili smo to udruženje građana da bi mogli da funkcionišemo normalno. A jeste se obraćali crkvi? Mnogo često nismo imali nekog, nažalost, sluha sa te strane, ali Bogu se, damo se Bogu da će to i da se desi. Ko je zatvorio Crnu Reku u stvari? Kako su štićenici napustili Crnu Reku? Sve to što ste vi sad sazidali, sve te radionice, terene za košarku? 2010. godine, kada je se desilo to da dođe do tog promene na čelu eparhije Raško-Prizrenske, mi smo imali savet od mitropolita Amfilohija da prekinemo sve odnose sa sveštenikom Branislavom Peranovićem, što je on nama i pisano preko oca Arsenija uručio. I mi smo tada sav kompletan imovinu do posljednjih šafa, momci su eksere brojali, merili na kilogram, popisali i u sudu prebacili na vlasništvo manastira Crne Reke sa pričom da je to poklon sveštenika Branislava Peranovića. Znači, sva imovina je bila njegova. I to imanje imao na 99 godina za, ne znam, 1 euro godišnje i tako dalje. I mi smo sve prebacili na manastir Crna Reka. A šta sad manastir Crna Reka radi sa tim imanjem? Šta Srpska pravoslavna crkva? Ma to je korov, to je zaraslo i mi tugujemo i dan danas za time. Mi smo tu, znači, od 2010. do 2017. godine boravili, normalno zidali, sređivali, ulagali. Sve to sagrađeno trudom tih momaka. Celo to imanje koje sad vidite, to je ogromno, to je 4 hektara, je samo dvorište. Došao je taj novi iguman, 2000, ne mogu sad setim, da li 15. 14. 15. Imali smo sa njim divnu saradnju i nešto je se desilo. Šta? Priča da smo devastirali manastirsku šumu, da smo tu nepoželjni, da se tu zloupotrebljava alkohol, svašta nešto. A nismo nešto posebno bili baš ni omiljeni kod episkopa Raško-Prizrenskog Teodosija. Mi smo samo odjednom došli na tu neku listu da odatle moramo otići. I to nam je saopšteno januar, februar 2017. da imamo fore da se iselimo do Vaskrsa. E sad možete zamislite tu vaskršnju liturgiju u suzama. Porodica sveštenika Dejana, petoro dece, žena, nas 15-20 plačemo za Vaskrs umjesto da se radujemo Vaskrsu. Pakujemo tu našu muku. Taj naš štićenik nam je dao jedan šleper, pa smo to kod njega natovarili. Ovi ljudi u Dvorskoj nas razumeli kada sam ih pozvao, da li bi nam ukazali gostoprimstvo. Uglavnom, šta god da je se desilo, tako nešto nije smelo da se desi. Izbaciti 15 bolesnih ljudi na ulicu, to nije zaista smelo da se desi. Po meni ne postoji razlog. Ako nije valjao Boža, promeni ga. Ako nije valjao sveštenik Dejan, promeni ga. A nisu nam dali ništa, a uzeli su nam skoro sve. Oni to neko planirali, neko etno selo, kao neke... Da se komercijalizuje? Pa da se nešto kao komercijalizuje. Ne znam samo što da vam kažem. Bukvalno su nam uzeli sve. Ja sam pročitala niz pisama roditelja, dva sam izdvojila, gde roditelji štićenika mole crkvene velikodostojnike da se ostavi Crna Reka. Poštovani vladiko Raško-Prizrenski i Kosovsko-Metohijski gospodine Teodosije, obraćam vam se u nadi da ćete još jednom razmotriti odluku o ukidanju Centra za rehabilitaciju u okviru manastira Crna Reka. Ja sam pomogla hiljadama porodice u Srbiji i regionu. Svom detetu nisam mogla pomoći. Onda sam čula za centar. Posle 4 godine i 8 meseci meni se vratio moj sin. Upoznala sam desetine drugih porodica istim zlom zatečenih. Znam da je vaša uloga presudna, zato vas molim da omogućite opstanak centra u okviru manastira Crna Reka, napisano 2017. godine. U potpisu je psihološkinja, magistar psihologije VR. Šta je vladika na ovo odgovarao? Ovo je samo jedno od pisama roditelja. U razgovoru sa ocem Dejanom, episkop Raško-Prizrenski je rekao da se iz tih pisama može videti roditeljski egoizam, da svoj problem uvale crkvi.
To je razgovor. To je odgovor, to je odgovor koji su crkvene velikodostojnici dali. Da. I o tome piše još jedna majka. Poštovani vladiko Teodosije, duboko sam se razočarala kada sam čula vaš odgovor na naše apele da iz nas govori roditeljski egoizam koji hoće da svoje probleme uvali crkvi. Ja sam duboko ubeđena da je jedan od poslova crkve i to da podrže ljude koji su rešeni da se vrate na pravi put, da se vrate veri i crkvi. Ja nisam egoista. Ja, moje dete, nisam videla više od godinu dana. Ali verujte mi, teši me to što ću nekako skupiti novac i otići da ga vidim živog i zdravog. Da mi je blizu, išla bih svakog dana kod njega, ali sa svećom u rukama. Zahvaljujem se, gospodine vladiko, na tome što ste čitali naša pisma, ali ne i na odgovoru. Sa velikim poštovanjem želim vam svako dobro ovog sveta. Jedna mati, S.M., nama je poznati i njen identitet. Da li je to što je otac Peranović uradio sa štićenikom i zbog čega se nalazi sad i na izdržavanju kazne u zatvoru, da li je to pomerilo Srpsku pravoslavnu crkvu od želje da pomogne svakom čoveku? Nismo li svi pod okriljem Srpske pravoslavne crkve, pa i ako zabrazdimo na put koji nije dobar za nas? Svakako da je učinjena šteta. Od toga se ne može pobeći. Ja to najbolje znam. Kad pomenem Crnu reku, svi se ovako okrenu. I nije baš ni nama lako da nosimo taj teret, ali ja mislim da bi onda bolnice ubijale bolesne ljude i svako ko se razboli njega lepo ubiješ, skineš ga sa grbaču i doviđenja. Znači, po meni, Srpska pravoslavna crkva koja je, eto, pod nas, da kažem, na prvom mestu, trebala bi da mnogo više vodi računa o toj deci, jer tu ima dečaka i devojčica od 12 godina. Imali smo dete koje imalo 17 godinu, pokojio se pre par meseci na toj nekoj žurci rođendanskoj i tako dalje. Meni je mnogo teško da o tome pričam. Ovo što sad radim ovde, meni nije do neke sad da se ja tu nešto trpam, da mi nije mesto, ali eto da probamo, da probudimo svest i našu crkvu nekako nagnamo na to da se više bavi ljudima. Što se tiče problematike bolesti i zavisnosti. Ima ljudi koji itekako imaju sluha da pomognu. Doktorka Jasmina Lazarević, koja je inače psihijatar i koja je zaposlena, što bi rekli, u državnoj službi, svoje slobodno vreme koristi i dolazi u Udruženje građana za rehabilitaciju narkomanije i druge bolesti zavisnosti i Preobraženje. Ja sam bila u Preobraženju, to je jedan nezgodan tucanik i nije tek tako lako doći. Doktorka Lazarević jednom nedeljno dobrovoljnoj bazi dolazi da pomogne svojim znanjem. Nisu me do sada nikada doživeli kao nekoga koji je okrenut protiv njih, nego naprotiv kao nekoga koji je okrenut prema njima. Zajednica jeste zasnovana na svom verskom osnovi, međutim, moj rad je apsolutno rad u pravcu zdravstvene pomoći, psihijatrijske pomoći i svih mogućih komplikacija koje iz njihovog problema mogu da izazovu. Mogu nekada da pratim i zdravstvene tegobe, a ne samo psihijatrijske tegobe. Nismo imali nikakve probleme. U tome i organizacija zajednice je takva da zaista od mene očekuje stručnu pomoć, a ne pomoć u ovom drugom delu, a njihovo bivstvovanje u zajednici je na taj način usmereno u određenom pravcu ono što je zavisnicima jako potrebno, znači da imaju pravac kojim će se kretati, da imaju organizaciju koja će funkcionisati i na taj način da ispravljaju svoje pogrešne obrasce ponašanja od slabosti volje, od loše organizacije, od diskontrole impulsa, od brzih impulsivnih reagovanja koja su ih i dovela u problem. Jer negde je slabost volje o kojoj prvo govorimo im je bazična problematična situacija. Kada sami traže pomoć, to je onda, kako bih rekla, korak lakši ka onom boljem stanju. Ali ne traže samo korisnici pomoć, traže i osobe koje su ušle u rad sa njima, traže pomoć u smislu nekakve supervizije, to što rade, da li rade. Onda i oni imaju svoje lične probleme, lične traume kroz koje nekada prolaze, pa i njima treba pomoći da prevaziđu sve to da bi opet bili na korist zajednici kvalitetniji. Da, doktorka Jasmina Lazarević, hvala vam, ne za izjavu za Život priča, nego što volontirate i svoje slobodno vreme koristite da pomognete vašom strukom. Koliko vas je u Preobraženju? Sad trenutno 10, 10-orica.
Šta je prosek? Koliko čovek treba da bude u tako jednom centru da bi rekli da je izlečen, da je zdrav, da je na pravom putu? Uz ogroman trud, znači i štićenika i ljudi oko njega, naša neka iskustva kazuju da je to od godinu i po do tri. Do tri godine? Do tri godine, da. Najgori je taj stepen žudnje, koji tek za pet godina pada na 50%. Bez ikakve upute. Tek za pet godina? Tek za pet godina. Ja sam to došao čitajući neke Ruse koji su po meni najviše. Recimo, Ruska pravoslavna crkva, to su stotine centara. To je armija ljudi i uključena u rad. Ali isto je krenuo tamo neki popa, entuzijasta, ali oni zaista toliko se trude, toliko rade. Recimo, u našoj Srbiji protestantska crkva pa ima 5-6 puta više momaka i devojaka pod svojom, da kažem, zaštitom nego što ima naša pravoslavna crkva. Jel vi žudite za nekom konekciju? Mislite li da je potrebno u borbi protiv narkomanije da se napravi konekcija između ovakvih centara koji vi trenutno držite, Srpske pravoslavne crkve i državnih institucija? Da li je to potrebno? To ne da je potrebno, to je neophodno. Mi, bukvalno, juče pred polazak smo došli u situaciju da nam bude odsečena struje. Znači, finansijski, a i kao doktorka Jasmina, kao i drugi stručnjaci, mi hoćemo da angažujemo infektologa. Bolest zavisnosti donosi, ja da vam ispravim anegdotu, pozvao sam Valjevski sekretarijat za opšte zdravlje. Ja mi se tako zove. I sad razgovaram sa doktorkom i ona kaže meni, nemam bre veze ja s tim, ja sam infektolog. A 90% ljudi ima ili HIV ili hepatitis. Manje nešto HIV, a mnogo hepatitis. Znači, ne da ima veze, nego ima veze. I onda mi žudimo za konekcijom da nas podrži neko. Nemoguće je se kvalitetno baviti ljudima, a da budeš i ekonom, da popravljaš i motornu testeru, da voziš kola, da razgovaraš sa roditeljima. Nisu to samo roditelji štićenika koji su u centru. To je stotine ljudi koji zove, raspituje se, ljudi koji su otišli kući, koji su vezani za nas, pa pitaju, nailaze na neke probleme. Dešava se momak posle 7-8 godina, umalo mu je falilo da padne, da se drogira. Pa je došao, bio mjesec dana, boravio kod nas, malo se, što se kaže, napunio tom nekom pozitivnom energijom i prevazišao taj problem. Mi ne da žudimo, nego, ponavljam, to neophodno, sad ćemo kroz neke projekte, ali to su, po meni lično, smiješne stvari. Evo vam ga projekat. Što imam ja sad vama da pišem tamo na nekim papirima i u nekim crkva također, medicina takođe, MUP takođe, pravosuđe takođe, svi da se uključe da bi sačuvali ovu srpsku decu, jer neće da valja, verujte. Od čega se izdržavate? Jel plaćaju štićenici i boravak tamo? Kako to funkcioniš? Od nas tamo 10 dvojica ili trojica štićenika čiji roditelji mogu da finansijski pomognu, oni plaćaju 10.000, 20.000, 6.000 dinara mesečno, recimo, tu naš deka od penzije mu se odbija 6.000 dinara. Mislim, ne odbija, nego on je pustio tako trajni nalog. Ima par divnih ljudi koji su posle isto jednog obraćanja mog na internet televiziji počeli da pomažu, ali sve je to vrlo nestabilno. Stalno se dešavaju problemi. Plaćamo kiriju 200 eura. Znači, vi ste tu pod kirijom na toj manju 200 eura. Koliko vam je struja? Pa prelazi desetak, pa ponekad 20.000 dinara. Telefon, udaljeni smo dosta. Sami ste videli koliki put treba preći. Kažu, košta 30 dinara krompir. Nije, mene krompir košta 50 dinara. Treba da odem 60 km i da se vratim iz Loznice da ga kupim i tako da. Sada trenutno mesečno vas 10. Koliko imate prihoda pa da onda da probamo da odbijemo tu kiriju i to? Pa evo, to je nekih 90.000 dinara. Minus 200 evra kirija. Eto. Minus 15.000 dinara struja. Eto. A šta jedete? Pa, znate kako, pojavili su se neki mnogo dobri ljudi, jedna žena, nju bih ovom prilikom pozdravio, Milena Grk iz Loznice. Ona nam javi telefonom, dodemo u Deleze, pa se uzme ona, to je jedna, dve kutije, nije to nešto puno. Imamo veliku pomoć i dan danas jedne divne žene sa Kosova, Svetlane Stević. Ona nam to da malo hrane, tu jedan džakon iz Beograda i tako. Teško. I se dešavate da ostanete bez hrane? Bez hrane ne, ali da nam ugase telefone, da nemamo goriva, da odemo čak ni u crkvu kolima, pa zamolimo komšiju da nas preveze, to se desi. Nadamo se
da će se opet pojaviti neki dobri ljudi, zaista ih ima. Da nije tih ljudi, mi ne bi mogli da opstanemo uopšte. Ja mislim da je i najviši crkveni velikodostojnik Srpske pravoslavne crkve rekao da moramo odlučno, svi u ovoj državi, da podignemo svest o tome da je narkomanija bolest i da se svi zajedno borimo protiv droge. Šta kažu vaše iskustva? Ima li dovoljno volje da se ovome stane na put? Šta kažu vaši proračuni? Ako se krene u akciju borbe protiv narkotika, se to očisti sa ulice, da se ti klinci od 17-18 godina za početak iščupaju, koliko bi bili gubici dilera finansijski? Pa prvo da vam kažem u vezi ove izjave Patrijarha, mi smo se taj dan poradovali, seli i napisali, ja se zafrkavam, jedno pismo od kilogram. Spakovali u koverat i poslali. Nisam dobio pismeni odgovor, zamolio sam. Ne da bih ja sad sa time mahao, nego da se ne bi desilo što je se desilo. Mi smo u prvoj rečenici u pismu napisali po obraćanju episkopu Valjevskom Milutinu, pišemo vama, da bi usmeni odgovor meni bio obratite se nadležnom episkopu. To je što se, mi smo se obradovali toj rečenici koju je Patrijarh izgovorio i molimo Boga da se to i desi. Nadamo se da će da se desi. Gubici dilera su ogromni. Crna Reka kada je imala 230 štićenika, da je na godišnjem nivou negde oko 1.200.000 eura manje, dok tih 230 momaka ne konzumira heroin na nivou godine. Imate li kakva saznanja koliko ima zavisnika u Srbiji? Ja ono što sam listao po internetu, to ljudi kažu da je tu negde oko 80.000. Međutim, isti ti ljudi dole u tekstu kažu da taj broj oni mogu da tvrde i da garantuju da je 3 do 4 puta veći. To je ogroman broj. Znači, to je 240.000 ljudi u pitanju. Mahom je to omladina. Recimo, podatak koji ja stalno pominjem, koji je meni bio neverovatan. U 2016. ili 2017. godini poginulih u saobraćaju je 500 i nešto. Znači, i da je 5 mnogo je, da je 1 mnogo je. A upokojenih od overdoza u Beogradu je 200. A zašto vi radite sve ovo? Zato što smatram da mi je to dužnost i obaveza, ne opterećujuća obaveza, nego prosto hoću da vratim dug Bogu koji mi je dao snage da se ja lično iščupam i da na isti taj način probam reći probaj i ti ovako, pa ako uspeš, ako ne uspeš, šta ćemo, idemo dalje. Neko će nekim lekovima, neko će u nekoj drugoj religijskoj zajednici. Što radimo sad s onim ljudima koji ovo gledaju i koji nisu religiozni, ateisti su, na primjer, i koji kažu, dobro Božidare, veza između Boga i heroina je tanka, ne postoji, kakva molitva, jer pravoslavlje je jedini način. Šta radite, šta njima kažete? Svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja se u to umemo nekada se razreštujemo pa da se posvađamo. Ima Boga, nema Boga i to, ali na kraju krajeva, opet vam kažem, svako ima pravo na svoje mišljenje. Postoje metadonski centri, postoje sad ovaj zamene te substitucije. Nema nekog efekta. A svi ljudi koji su se na neki način zbog nečega, da li je alkohol, da li je kocka, da li je neki problem u porodici ili je iz ljubavi čiste prema Hristu se tamo pojavio u crkvi, ne vidim da mu je loše. To je nekako moj stav i moje mišljenje. Da, pokušali smo da objasnimo to da čovjek može zavoli sebe kroz ljubav prema Hristu, iako nije vernik, iako nije religiozan, iako nije tako odrastao. Ste zavolili sebe? Pa, kad stanem predogledao to. Ja uopšte ne znam, Božidare, što vi imate protiv ljudi sa viškom kilograma, tako da molim vas nastavite. Pa znate kako, nikad više sebi ona ne bi uradio. A to ne mogu da uradim zato što mrzim se. Jel moram da idem u crkvu da bih spoznala Boga? Ma ne, polako. Ima samo jedna nezgodna rečenica, kaže, mnogi tražići svjetlo obretoše se u mraku. Pa da ne bude enoga i tamo, enoga i tamo, enoga i tamo. To sam se jednom šalio, ali istina. Kažu, majmunski karakter. Šta je rekao to? I sad meni priča čovjek koji se bavi time, kaže, majmuna su nekoliko njih desetak zatvorili u plantažu banana, ali su ih ogradili. I 2-3 majmuna umrla gladna. Trčao tamo da pojede bananu, trčao tamo, iscrpio se i na kraju pao od gladi. Sad,
da nek proba svako, pa šta? Znate da nas sada gledaju roditelji koji poriču i roditelji koji spoznaju ovog trenutka ili oni koji su spremni da se suoče sa problemom koji imaju sa svojom decom. Da nas gledaju možda i ljudi koji su 100 puta pokušali da se skinu sami na ovaj ili onaj način. Šta vi sada njima kažete? Šta je ta poruka da vi sada njima kažete i da oni razumeju da ne kažu joj bre, kakav Bog, kakva molitva, nemaš ti pojma, ja sam beogradsko dete sa asfalta, kakav Bog. Šta vi njima kažete? Pa znate kako, prvo porodica, ako uopšte postoji, trebalo bi, ili prijatelji neki, trebalo bi da sednu da porazgovaraju, ali ne da pričaju kako bi, šta bi, nego da se zaista direktno obrate pažnju na problem. I da kažu, mi danas počinjemo lečenje. Ajmo da pozovemo te ljude u preobraženju, te ljude u zemlji živih, da vidimo šta i oni kažu. I ti lepo ćeš da ideš tamo da to probaš, da vidiš kako i šta. Najveći problem je što porodice na nesreću s obolelim od bolesti zavisnosti budu logistika. U smislu? Ima stan, ima hranu i što bi čovjek sad bataljivao nešto? Pa šta da rade roditelji? Da ih izbace napolje? Boje se da se neće vratiti? Boje se da će se overdozirati? Boje se roditelji? Sve to bojazan. Moj savjet je da se ta logistika malo preseče. Da budu strožiji, čvršće ruke? Da budu dosta strožiji. Iako imaju sad, uključili su se kasno, pa će dete kaže šta hoćeš ti sad od mene. Dobro, uključio sam se sad kasno ili da probamo da uradimo nešto. To je veliki problem. Drugo, roditelji su strahovito bolećivi. Vrlo ljubi ga majka i tako dalje. I onda svi ti momci, evo ga Toma, čuli ste šta kaže, pobegulja. 10 puta je bežao. Toma? Da, ali 10 puta je zatekao zaključanu. Njegova majka iza kapije plače. Njegov brat mene zove. Denis, ja smo bili u gostima. Ridaju ti ljudi, ali neće da ga puste unutra. Mora ta logistika da se preseče i mora vrlo, vrlo konkretan stav da se zauzme po pitanju toga. Sad će ljudi kažu šta? Ideš da se leči. E, samo još sutra, izvini, dešavalo se, kažu daj mi 1000 dinara za put do Loznice, pa on ode kod dilera. Ne. Ja ću te odvesti. Ili ću te ja odvesti, ili ću ti kupiti kartu. Znači, mora da se stisne baš žestoko petlja. Jel postoje lake i teške droge? Ma ne. To mene vrlo često prozivaju za tu marihuanu, kao pa šta, pa ne znam onda što alkohol nije. Sve što izaziva promjenu svesti je teška droga. Mislim da to je jedna od zamki i roditeljskih da marihuanu srstavaju u... Da. Čujemo se recimo sa nekim roditeljem, kaže dobro je, evo zadnja 2-3 mjeseca ponekad popuši neki joint. To je totalno bez veze. A manipulacija je strahovita ne tih bezobraznih ljudi, nego bolesnih ljudi. U okviru te bolesti se stiče i taj narkomanski karakter, koji nije nikome od Boga dat, niti majka rođenjem ili otac stiče se taj karakter koji tog čoveka u potpunosti promeni. I onda tu mora, čuli ste kako je doktorka lepo rekla, bolest porobljene volje. Oni ne bi, ali ne može, kako će, čime da se odupre? Nema volju da se odupre. Kada ste vi počeli da se lečite pod okriljem pravoslavlja, da li se sećate, pošto su molitve razne i tekstovi koji čitate su razni, da li se sećate koje su to bile reči koje su vama prvi put dale uverenje da je moguće da budete dobri i da ste dobra osoba, a da ne morate da to dobijete stvaranjem te neke lažne slike i posezanjem za zloupotrebom droga. Sećate tih reči? Pa meni ono što i do dan danas ostalo i najupečatljivije i dan danas mi se onako vrti u glavi, to je Isusova molitva gdje sam se ja zaista molio ga da me pomiluje grešnog. Ali ne u onom smislu da on sad mene, ne znam, nešto prašta ili tako, nego baš da me pomiluje, jer to milovanje, ta ljubav i ta toplota koju sam osjećao mi je prijala. I onda, bukvalno sam se navukao na to. Sad. I onda, kad mi bude hladno, ja opet zamolim, da što sam dalje od njega, bivam i hladnije, bivam ponovo nesiguran. I onda vidim da sam se odmako, ja opet vraćaj se tamo i... A čoveku nije baš strano da odluta svojim nekim putem. Najviše sam ponavljao tu Isusovu molitvu. Znači, nisam nešto sad ja posebno ni inteligentan, ni pametan, da pamtim sad neke velike molitve i tako dalje, niti da nosam molitvenik sa sobom. A pamtite li ovu? Da. Možete mi kažete? Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj grešnog. To je to. Ništa više? Ništa.
I zato kažem, probajte. Hvala vam, Božidere. Hvala i vama. Hvala. U 2017. godine urađeno je jedno istraživanje u Novom Sadu među roditeljima i među decom, među omladinom. 52% roditelja smatra da droga nije bolest. 43% roditelja pokazuje izuzetno nizak stepen u prepoznavanju jasnih pokazatelja zloupotrebe droga. 46,8% mladih zna gde i kod koga može da nabavi drogu. 49,5% mladih je bilo ponuđeno drogom. I 50% mladića misli da drogu može da uzima kontrolisano. Ponovo da vas pitam ono što sam pitala sa početka. Znate li gde su vam deca? I šta vam deca rade? I sa kim pričaju? I u kom pravcu ide ta komunikacija? Čuli smo Božidara i deo njegove životne priče i deo životnih priča štićenika iz Preobraženja. I jednu veliku molbu i apel da se napravi neka sinergija između države, Srpske pravoslavne crkve i ovakvih centara za lečenje narkomanije, odnosno lečenje bolesti zavisnosti. Odgovor koji je crkva dala, da roditelji egoistično pokušavaju da uvale svoj problem, se negde kosi sa osnovnim postulatima. Kada pokleknemo, nije li valjda crkva tu da nas prihvati? I ne samo crkva, nego i mi kao pojedinci i država kao institucija. Znate li šta vam deca sada rade? Gledali ste Život priča.